Ovaj sos od jagoda, ovo je odlično, nisam uopšte očekivao s ovim kikirikijem, slaže se fenomenalno i karamelizovani luk. Požurite dok još ima jagode i napravite ovaj divan sos. Ćao svima, pozdrav, dobrodošli na moj kanal, na još jedno druženje. Danas ćemo da napravimo šnicle u sosu od jagoda, sezona jagoda je na izmaku, pa hajde da iskoristimo zajedno, da napravimo malo, da to bude ukusno sa karamelizovanim lukom, ima tu i nekih začina, ima slatke pavlake, vidjet ćete, sve je odlično. Prvo ćemo da pripremimo sastojke, ovdje imamo lepe komade svinjskog vrata, možete koristiti i neko drugo meso, neki but. Pripremit ćemo jagode, one su tu glavne, i iseckat ćemo crveni luk. Možete koristiti i onaj običan, kako vam je volja. Uzet ćemo tiganj i dodati kašiku masti, zatim ispržiti naše šnicle, onako dobiju zlatnu žutu boju. Kada su naše šnicle gotove, odložit ćemo ih, pa ćemo na istu mast da spustimo luk, crveni luk, njega ćemo onako lepo da dinstamo. Zatim ćemo da dodamo naše jagode, ovako fino ćemo da ih ispasiramo i dodat ćemo malo šećera i sve ćemo to dobro da ukuvamo da se luk karamelizuje. Kada smo malo izdinstali luk i jagode, dodat ćemo soja sos, dodat ćemo i crveno vino, još malo ćemo to da prodinstamo i na kraju ide slatka pavlaka ili neutralna pavlaka. I malo majčine dušice. Shvatio sam da bi ovaj sos odlično išao kikiriki, pa ću njega da dodam, on će da daje jednu posebnu notu ovom jelu. Sad je to prava stvar, tako da sad tek možemo da vratimo meso i da još malo prokrčkamo. Evo, naše šnicle u sosu od jagoda su gotove. U ovaj sos možete dodati malo belog luka u prahu, da će možda još lepši ukus. Probajte. Vidite da je on sjajan, meso se topi, sos prosto traži da ga još jedete. Pa ima li šta bolje? Ako vam se svidao kanal, zapratite ga, to je potpuno besplatno, delite video i lajkujte. I kao što ja volim da kažem na samom kraju, nikad, ali nikad nemojte jesti na prazan stomak. Prijatno.